I pozdrav svima ljudi, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi videoklip. Danas ljudi ide jedan najjači klip na Balkanu, a to da je Simi napokon kupio svoj auto. Znam da sam skupio donation goal 10.000 evra na Simi kanalu, skupili smo oko 3.800, sad ćemo do 4, ali Simi je odlučio da kupi rani auto za jeftini auto, uopšte nije sad neki luksuz, neki AMG, Bentley, razumete i to. Znači ljudi, u pitanju je, pošto znate da sad stanemo u Beogradu sa Mitrom Team Hype, tu su duksevi u martu prodaja, inače da kažem, svi ljudi, subscribeujte se na kanal, znači ako uspemo 40.000 subscribera, kupit ću još jedan auto, znači Mitro će kupiti svoj, na primer. I lajkujte obavezno video, ako bude na ovom klipu 5.000 lajkova, driftovat ćemo svojim autom, tako da podržite. A sad da vidite o kom auto je reč. Znači, znam da će mnogi biti u fazonu, ja Simi, pa to je krš, ovo ono, bolji Punto, dream car, ovo ono. Ali ljudi, u pitanju je Mercedes, moj dream car, a to je Mercedes A-klasa. Ne sari. Znači, neš jače ljudi, ovo je, čemu ovaj auto? Što sam ja uzeo ovaj auto? Sam ja glup? Viča je ovo zvezdica, znači, da se vidi. Ovo zvezdica, ljudi, bitna. Znači, uzeo sam Mercedes A170 diesel, ne znam koliko kubika. 1.7. 1.7, šalim se, 1.7 kubika. Da. Zezam se ljudi, znači ovo se sprdam malo. Čemu ovaj auto ljudi, jesam ja glup? Šalim se. Šalim se. Znači ljudi, napokon sam uzeo svoj auto, jer sad sam u Beogradu, znači živjet ću u Beogradu vjerojatno mjesec dva. I ono, treba meni Mitru auto, razumete, da odemo do centra sa giricama. Da, u girice u ovo. Da, šalim se, znači sa devojkama, vidite, znači ovo, dobro, nemoj se ti od taj pampers. Šalim se, naravno ljudi, rentovali smo auto, nisam ga kupio, nisam kupio zato što čuvam svoju reč, znači kad skupimo na donation kao 10k evra. Znači ljudi, naravno nisam iskršio svoju reč, iskršio. Znači ljudi, nije ovo moj auto, ovo smo rentovali na određen period, Mitro i ja, kao što sam rekao, sad ću vam pokazati kako ide, malo ćemo se provozati, ali obavezno ljudi, lajkujte video i subscribeujte se obavezno na moj novi kanal, znači na ovom klipu sad izlaze, na ovom kanalu će sad izlaziti daily klipovi i to je to da ne smara mnogo ljudi, znači naravno ja kupujem svoj auto kad budem skupio donation goal, tako da ono, gledajte live-ove na svim kanalu, pratite, podržavajte i to je to. Ok ljudi, ajde, krećemo u Mercedes, da vidimo kakav je, znači, da, dizel je u pitanju. Da, ajde. Znači, bolj da vam ne pokazujem od nazad. Gle, vidi, snimi onog čiču. Vidi ga. Čemu? Amajli. Dobro je ovdje strajk. Ok ljudi, znači krećemo Mercedesa. Ajde da vidimo. Ček se otvorim kapiju. Ok ljudi, otprilike da vidite unutra, tu je volan od paučine. Sad ćete da vidite, znači... Bitno da je AMG. Da, bitno da je AMG, ljudi. Ovdje imamo te tablu, što kaže čira. Tastaturu. Tastatura, da. Tastatura, kaže. Ovdje su isto neke zezancije. Ovako, fin auto. Inače, zašto smo rentali baš ovaj auto? Zato što ljudi, iskreno, ovaj auto jako malo troši. Da, a i cena je smešna, bro. Da, vidi ovo, ja uzeo od stana. Da. Znači, veli ište. Znači, ljudi, pod broj jedno uzeli smo, mi smo mogli iskreno... Jako coni sad. Ja imam i skuplje patike. Da, da. Ne, ljudi, mogli smo i ono bolje, ali ovo nam je full zato što malo troši. Pa, straj. Malo troši, u Beogradu smo, sprdamo se, što da ne uzmemo ovako neki sprdnji auto. Teli smo Fiat Punto oduzevo. Da. Iskreno, ovo je za grad opasno. Da, znači za grad. Simi, vozi, pazi. Ti mi sijem auto. Ok, ljudi, znači, što se tiče ovog auto, sasvim je fin, kao što je Mitro sam rekao. Vidi ovaj. Da, ono put ide. Jebi ga, brati. Ja sam naučio na Fiata servo, Fiatu ne radi, ovdje radi sve, brati. A što se malo treska auto, nešto je čudan, brati. No, ne znam, evo je zašto se treska. Na autoput, Simi Gatera 700. Uradi ima polukružno i čao. Ha? Ma da. Koliko dobar auto, brati. Gledaj, retrovizor, nemoj ti izginemo. Što ti je u retrovizor, šta pričaš? Sve, evo se. I ne snimaj mi oluk, snimaj sve lijepo. A sve si vidiš? Evo ga, piči 80, ali nešto se trese auto, kao da nije dobar. No tako skrete. Skrenuo sam, vidio sam da mogu. Mitro, nemoj me. Vrati, izvrnut će se ovaj jaj. Vrati. Dobar je auto, nije loše, vrati. Uzeli smo, kao što sam rekao, na par dana iz prdnje. Ništa nisam kupio auto, da sam lud uzem ovo koje stranje. Da. Znali se, dobar je auto. No to možda fanovi neki imaju, znaš. E, sad polukružno, a? Da, levo. Ne, sasvim fin ljudi auto, meni da date bilo šta ja ću voziti, boga mi. Nisam ja ono u fazonu mora sad neki, ne znam, ja da ide brzo. Ovo auto nije za divljanje. Ma vrate, ovo auto uzeti iz prdnje, čisto nam treba da... Uzeli smo bukvalno iz prdnje, nemate pojma koliko smo sresni. Znači kad smo ga uzeli, ono i jako smo spontan uzeli, znači otišli smo u menjačnicu da razmenimo pare. Šta da kupimo, ne znam, da kupimo tako za kuću, hranu i to. I Mitro je našao, znate ono reklame kad... Vizit kartice. Mitro kaže, vidi rent car, koji da nazovem odmah? I on nazovem, on kaže, auto toliko i toliko, nešto jeftino. Rekao, brate, daj da vidimo.
u Mercedes, reko moje daj, koga jebe. Da, ma samo čista, da se ne cimo, da ne idemo peške. Da ne idemo peške, još je sad hladno baš ono, tako da, eto ga, ljudi, uzeli smo iz prdnje, nemojte biti u fazonu komentari kak je to auto, mogu si ti bolje nešto, ovo je, brate, reto, uzeli smo iz prdnje, pulimo uvo, brate, vozit ću stojadina ako treba, tako da, eto. Na trazi je zimi, kako ti se čini, aj sada me snimi, je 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 je. Na trazi je zimi, kako ti se čini, aj sada me snimi, je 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 je. Na trazi je zimi, kako ti se čini, aj sada me snimi, je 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 je. Snimi me, snimi me, snimi me, snimi me, snimi me, snimi me, snimi me. Snimi me, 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 snimi me. Ok ljudi, znači malo vozamo auto, ićemo desno sad. Nadam se ljudi da vam se sviđa to što smo uzeli pre svega auto, nemojte biti ono u fazonu, gdje sada vidim? Da, niste uzeli AMG i sve te zemljice. Da, nisi uzem, ja sam očekio tebe, mislim on nije naš auto. De što? Nisam vidio da je ležeći. Neš jače. Neš jače. Prva slobodna desna. Prva slobodna desna. Lepše snimaj, spusti ga malo. Gdje je desna sad? Ovdje, a? Na ulici. Da, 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 da. A kurac, da. Evo ti je ulica. A jebi ga, Mitro. Evo, da. Desna. Ljudi, navikavamo se još na Beograd, ne znamo još dosta toga. Da, ne znamo put još, brate. Ni put, ni ulici. Dakle... Aj, ti si vidiš. Mešaj ga malo. Eto. Neću ovdje da dajem gaz, zato što ima dosta ljudi. Da. Mislim, možemo možda sad... Ma i ovo su uličice uske, razumijete. Nisu ovo sad neki, nije ovo autoput, razumijete, da ga sad garim. Ovo iškreno nema potrebe da voziš. Gari ga, dečka. Gdje ćemo sad, gdje je naša gara? Desna, desna. Desna, tu sam te reći. Desno, može. Ja gledam u kameru, da li si lijepo? Da, gledaj put. Vraćamo se ljudi kući, gdje da ga parkiramo, možeš ti tamo da snimiš, ne? Da. Ništa ljudi, eto, to je to što se tiče ovoga klipa, nadam se da ste uživali, znači malo sam vam predstavio moj auto, to je rentovan auto, moj Mitro, tako da lajkujte klip ako želite još sprdnje, subscribe-ujte, idemo na 40.000, odmah, svi samo kliknite, besplatno je, i to je to, idu daily klipove na ovom kanalu, čao.